Sigurno će ih interesovati, onaj manje, znači bolji u odnosu na da. Veliki krvni, povišeni krvni pritisak. Kako? Da, da. Pa vidite, opet ću dati primjer kod visokog krvnog pritiska. Kada nemamo dovoljno tečnosti u telu, onda se i količina plazme u krvi smanji. Znači, količina krvi se smanji. Da bi telo obezbedilo dovoljno krvi za kompletno telo, za celo telo, moraće da suzi krvne sudove da bismo ishranili celo telo. Nemamo dovoljno krvi. U tom slučaju, kad dođe do suženja, dođe do visokog krvnog pritiska i dolazi do raznoraznih srčanih oboljenja. Znači, kad bismo pili više vode, umjesto uzimali diuretike i praznili svoje telo, poboljšali bi svoj krvni, smanjili bi krvni pritisak. E sad, dosta tih bolesti koje u poslednje vreme uzimaju maha, međutim, vi ste rekli da imate i određene recepte kad je u pitanju ishrana. Da. Sigurno će naši gledalci interesovati da li postoji određeni recept za određenu bolest ili ne. Da, da krenemo najpre od onih koji žele, na primer, da svoj organizam očiste, pa ćemo krenuti na one koji imaju neka teška oboljenja, kao da, što su raki. Pa ja nisam pristalica specijalizovanog lečenja, znači specijalističkog načina lečenja. Zbog čega? Zbog toga što bolest nikada ne predstavlja poremećaj jednog organa. Bolest je uvek poremećaj celoga tela. Tako da pijenjem vode, znači, vi rešavate visokrvni pritisak, u isto vreme poremećene koštane probleme i tako dalje. Što ste pitali se? Ako želimo da očistimo naš organizam od štetnih sastojaka. Znači, govorimo za ljude koji nemaju neke veće smetnje, a žele da svoj organizam, znači, očisti. A šta trebaju? Koliko? Da. Pa, koji je neki... I da li postoji recept za svaku bolest? Znači, ne postoji. Ne postoji za svaku bolest. Znači, ovo što ja govorim važi za sve bolesti. Tu postoje par vežbi, par aparata koje uglavnom preporučujem za neke određene bolesti. Međutim, ovo što pričamo je generalna terapija i način života za sve. I šta treba jedna osoba? Šta treba jesti? Pa, naša ishrana... Doručak, da krenemo od doručak. Doručak, dobro. Znači, za osobu koja želi da očisti svoj organizam. Dobro, znači, da. Da krenemo od doručka. Pa, najbolja detoksikacija se vrši vodom. Znači, naš organizam je 75% vode, a 85% mozga je voda. Znači, ukoliko želite da budete pametniji i čišći i da se osjećate u 50 godina kao da imate 30 i da izgledate tako, pijte mnogo vode. Znači, čišćenje se obavlja vodom, takođe i hranom. Pomenuli ste doručak. Za doručak preporučujem najpre voće, zato što ima baznu reakciju, da biste u toku noći zakiseljujemo krv i ujutru bi trebalo pojesti jednu do dve voćke da bi se krv otkiselila. A posle toga bi preporučila žitarice, znači mešavinu ovsenih, raženih, ječmenih, pšeničnih žitarica uz obaveznu kašiku lanenog semena, suncokretovog, bundevinog semena, može i mekinja, dodati neko suvo voće, može i sveže, i preliti vodom uveče. Naravno, sveže voće ne dodavati uveče. I ujutru kada to nabubri, znači, bitno je reći da ne samo živa hrana, sirova hrana sadrži enzime, već i suva hrana koja kada se ponovo stavi u vodu, opet je enzimski aktivna. Tako da su ujutru žitarice spremne za upotrebu. To je, recimo, za prepodnevni neki obrok. U toku dana, jedna bitna stvar, kada budete na živoj i kada jedete sirovu hranu, nikada niste gladni. Zbog čega? Zbog toga što vaš organizam je stalno pun te energije i vama treba možda par šargarepa da biste obnovili svoju energiju. Dok odjedete mrtvu hranu, organizam već posle 2 sata posle obroka razmišlja o sledećem obroku. Zbog čega? Pa zato što niste uneli. Znači, potpuno ste bez energije, zbog toga nastaje i starenje. U toku dana treba jesti nekoliko porcija povrća koje, ukoliko ne možete konzumirati kao salatu, možete blendirati. Ja upravo to radim zato što ne možemo celog dana žvakati salate, pa onda ja napravim u blenderu, recimo, nekoliko čaša tog soka
zajedno sa celulozom, zajedno sa, doda malo vode i može neki začin, biljni začin i to se pije u toku dana. Znači možete ovaj, u blenderu staviti svo povrće? Možete svo povrće, znači i krompir. Da li treba pre stavljanja u blender blanširati grašak, boraniju i ne. Salatu? Znači ne. Ne. Ukoliko dobro. Ne može u početku čovjek da taj ukus znači konzumira, može li se dodati banana ili neko drugo? Može, da. Možete dodati voće da poboljšate malo ukus. Možete eksperimentisati slobodno sa bilo kakvim povrćem.